U jednom gradu živjela dva prijatelja. Jedan od njih bio je znamenit čovek, javni radnik, dok je drugi bio malen i neznatan. Ovaj prvi imao je mnogo neprijatelja koji su protiv njega iznosili razne pakosti, zlobe, zavisti, izmišljali, iznosili i širili strašne klevete. No, ovaj čovek je dobroćudno, sa smirenjem podnosio sve, niti je koga tužio, niti se sa kime pred sudovima sudio. I dogodi se da ovaj znameniti čovek umre. Prijatelj njegov ostane tužan i neutešan. Neprestano je mislio o svom umrlom prijatelju i molio se Bogu da mu otkrije gde se sad nalazi duša njegovog umrlog prijatelja. Usliši Bog molitvu njegovu i pošalji mu angela svoga da ispuni njegovu molbu. Kad jednom čovek leža u postelji, uzme mu angel dušu i digže u nebesa. Pogleda čovek po nebesima i vide mnoge narode svetlosti i blesku neviđenu. No, njegove oči uzalu tražaku da vide umrlog prijatelja i nigde ga nisu mogle zapaziti niti videti. Koga tražiš očima i koga želiš da vidiš, upita angelovoga čoveka. Tražim mog umrlog prijatelja, moga savatija, odgovori čovek. Onda ga angel Boži diže u još veće visine, pa zastane sa njim i onda mu angel reče: pogledaj sad gore u visinu više sebe i vidjet ćeš prijatelja svoga. Pogleda čovek u visine iznad sebe i vide prijatelja svoga gde stoji u velikoj slavi i krasoti. Pa će mu reći čovek: Kako se ti prijatelju popeo tako visoko ovde, kad ja ne vidim nikakvih lestvica kud se mogao popeti? Digle su me ovamo klevete ljudske, odgovori prijatelj u slavi. Klevete mojih suseda poslužile su mi kao lestvice rajske po kojim sam se uzdigao. O tom reče on još svome prijatelju da se ne ljuti, nego da se čak raduje kada ga neko kleveta. I ne samo što ne treba da se ljuti, nego ne treba ni da sažaljeva klevetnika. Jer veli, ko drugoga kleveta, sebe optužuje. Klevete pravedniku samo pomažu, a klevetnik će biti osuđen na sudu Božijem za sve one grehe kojim je on klevetao pravedne ljude, kao da ih je on sam počinio od sebe. Biće dakle suđen za te grehe kao da ih je on sve sam činio u svome životu. Pomaže Bog, narode Božije, Hristos vaskrse. Dobrodošli u emisiju Blagovesti na velika zvona na kanalu Vidovdan. Hteo sam da ova priča bude što upečatljivija, pa sam je u početku emisije bez ikakve najave izrekao da je zapamtite, da je urežete u svoje pamćenje, u svoje srce, u svoj um, što je najvažnije, u svoju dušu. Tema je dakle kleveta. Kleveta koja oklevetano me služi kao lestvice u najviše visine Carstva Božjega, a klevetniku na sud i na osudu. Sve ono što izriče o drugome, da u stvari prima sve te grehe na sebe i na dušu svoju. Ko je otac klevete? Otac klevete, otac laži, sami satana ispakla.
Na prvim stranicama Biblije, treća glava knjige Mojsijeve, četvrti stih, Satana se javio Evi, klevećući Gospoda. Šta je rekao? Pitavši Evu, je li istina da vi ne jedete sa svakog drveta ovde u raju, da vam je to Bog zabranio? Eva reče, nije tačno da nam je zabranio, jedemo sa svakog drveta, samo sa ovog drveta poznanja dobra i zla ne jedemo, da ne bi umrli. I slušajte sad kako Satana kleveta. Nećete vi umreti, nego zna Bog da će vam se onaj dan kad okusite sa tog drveta otvoriti oči, pa ćete postati kao on, dakle kao bogovi, i znati šta je dobro, šta je zlo. Naivna Eva poverova satanino kušanje i klevetu Boga svoga, pojede plod i učini veliki greh. To isto učini Adam i Beku isterani iz raja. Kroz stari zavet ceo Gospod opominje ljude da ne čine klevetu i da je kleveta veliki greh, ali najupečatljivije u knjizi Premudrosti Solomonove mudri Solomon govori: lažljive usne kriju mržnju, a ko klevetu širi bezuman je. Obilja reči ne biva bez greha, a ko zauzdava jezik svoj, on je razuman. Dakle, mržnja je rodno mesto klevete, a otac klevete je đavo. U Novom zavetu, poštovani gledaoci i narode Boži, Gospod šta govori? A zašto vidiš trun u oku brata svoga, a ne vidiš brvno u oku svome? Bezumniče, najpre izvadi brvno iz oka svoga, pa onda gledaj u trun brata svoga u oku. Na drugom mestu kod Luka i Evanđelju Gospod govori, slušajte dobro, dobar čovek iz dobre riznice srca svoga iznosi dobro, a zao čovek iz zle riznice srca svoga iznosi zlo, jer usta njegova govore od suviška srca. To je dakle u Lukinom evanđelju, 6. glava, 45. stih, i to treba zapamtiti. Klevetnici su osudili Hrista na krst. U Matejevom evanđelju, 27. glavi, kaže se: a prvosveštenici i starešine narodne tražahu lažne svedoke, kako bi ga lažno optužili i osudili. I nađoše dvojicu lažnih svedoka koji rekoše: ovaj je rekao da može razrušiti hram Solomonov, Gospodnji, naš dakle, zavetni, i za tri dana ga sagraditi. Starešina ustade, pocepa haljine svoju na gneva i reče: šta nam više treba? Ne treba nam više razloga, sad ćemo ga osuditi na smrt i razapeti. Dakle, kleveta je bogočoveka Hrista bezgrešnoga razapela na krstu, prikovala klinovima i najsramnijom smrću umorila. Nažalost, kleveta je sudbina, rekao bih, čoveka, čovekovog života. Sveti oci su se i te kako klonili klevete i osuđivali je. Naš sveti patrijar Pavle, prepun duhovnog iskustva i saznanja i znanja, često je govorio i upozoravao svoje savremenike da budu spremni na klevetanja i da budu suočeni uvek sa spremnošću da čuju ljudsku klevetu, da se ne uzbuđuju i da znaju, kao što ona priča u početku kaže, da je kleveta, moglo bi se čak reći, dar. Pa kaže, citiram: ko se odluči da čini dobro, ne treba da očekuje ljudske pohvale i da ćemo ljudi zbog toga uklanjati kamenje s puta.
već mora biti spreman na to da će mu još koji kamen dodatno staviti na put da ga ometu. A Sveti Vladika Nikola je govorio, sećate se, to sam već citirao, pismo Slobodanu Jovanoviću. Uvaženi profesore, molim vas kao Boga, nemojte me više pre Srbima hvaliti, jer kad nekoga pre Srbima hvalite, samo mu neprijatelju umnožavate i onda Srbi počinju da ga kleveću. Srbi samo lepo govore o svojim pokojnicima i ne kleveću svoje pokojnike. A jedna drevna latinska izreka kaže De mortius nihil nisi bene. Mi smo je nepravilno preveli. O mrtvima sve najlepše. Ali pravi prevod, logičan izvorni glasi O mrtvima ništa ako ne dobro. Veliki William Shakespeare govorio je Možeš biti čist kao led i beo kao sneg. Ipak nećeš nikada u životu izbeći klevetu. Kleveta je dakle prokletstvo ljudskog života. Da se naravno na kraju posvetimo i velikog Dostojevskog, kako je pametno savjetovao čoveka, znajući da je kleveta verna i zlokobna pratilja svakoga od nas. Pa je govorio, ako kreneš na put i imaš svoj cilj, pa se usput budeš bacao kamenjem na pse koji laju na tebe dok prolaziš putem, nikada nećeš stići do cilja. Psima je veliki Dostojevski nazvao klevetnike. Dakle, a naša narodna srpska izreka i poslovica kaže da bi utešile ljude koji su oklevetani, psi laju, karavan prolazi. Dakle, imajmo to na umu, dragi prijatelji, nemojmo se uzbuđivati, uznemiravati, nego poput onoga čoveka o kome smo na početku čuli priču, sabirajmo tu klevetu kao drago kamenje, jer od toga će nam Gospod napraviti lestvicu kojoj ćemo se popeti do najvećih visina. Nažalost, i ovim završavam, u našem političkom životu, gorkom i pregorkom, kleveta je postala manir. A zašto? Zbog jedne uklete francuske izreke. Kleveći, kleveći, uvek će nešto ostati. Ljudska duša i ljudska svest je uvek sklona da poveri u zlo o svome bližnjemu. No, ne obzirimo se na to. Držimo se ovoga što smo do sad čuli, još jednom da ponovimo. Psi laju, karavan prolazi. Hristos vaskrse, poštovani gledaoci i blagočestivi i divni Božji narode. Uzdržimo usta i usne svoje od klevete na svoje bližnje. Ako nas kleveću, rekoh, smireno primajmo to, znajmo da time gradimo lestvice od zemlje do gornjih nebesa. Blagoslov Gospodnji neka počiva sa vama. Živeli mi na mnogo godina. Amin Bogu, amin rodu mome.